Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video gdje ću vam sada pokazati neke zdravije vrste slatkiša. I sada, pre nego što krenete vi svi sa komentarima kako je ovo ili ono zdravo ili kako može biti zdrav puter, plazma i slično, odmah ću da vam kažem da ja prevashodno ovo pravim ne samo zbog sebe, već pre svega zbog svog sina koga imam, i što se i nas odraslih tiče, ja sam uvek zastupnik toga da apsolutno ni jedna namirnica ne treba da se izbacuje iz ishrane. Nažalost, neko se nasmije kad kažem nažalost, ali zaista je da nažalost sam mnogo toga u životu morala da saznam o hrani, i naravno zbog zdravlja, svi to već znate, celu priču, i onda sam krenula prvobitno u nešto ekstremnije, ali kasnije, kako su godine prolazile, sam mnogo toga iščitavala i zaista najbolji doktori, ne samo doktori, već i nutricionisti i tako dalje, smatraju da ni jedna namirnica ne treba da se isključuje, već je važna količina koju unosite u sebe. Pa čak i kada ste na najrigoroznijoj dijeti, apsolutno vam neće biti ništa ukoliko umereno pojedete i kolač i neko testo i tako dalje, nego što ćete ga izbjegavati neko vrijeme, a onda kada, na primjer, smršate, a najčešće se dešava da neko ko je na nekoj ekstremnoj dijeti izbaci pola namirnica, naglo i smrša, i onda dođe do željene kilaže, počne normalno da jede i ugoji se više nego što je imao kilograma, takozvani jojo efekat, i zato se smatra, koliko god to svima bilo teško, da polako se mršavi, jer je to jedini način za trajni gubitak kilograma. Znači, sve što je brzo, to je i kuso. Šalu na stranu, ja ću vam za sve ove stvarčice što pravim ostaviti recept. Inače, tri recepta su u pitanju i sva tri sam prvi put pravila i namjerno nisam mnogo ubrzavala. Ja uspuću sada da vam kažem i zašto smatram da je sve ovo zdravo. Inače, u ovu tortu ide 600 g plazme, 125 g otopljenog putera, jedna mala čaša pavlake, pekmez po želji, ja sam imala kajsiju, 250 g, znači možete koju god želite, malo mlijeka da sve ovo ovako omekša. I ne znam da li sam nešto preskočila, u svakom slučaju, kažem, ostavit ću vam u opisu videa recept. Onda sam ovako pleh podmazala, da mi se to naravno sve dole ne bi slepilo. Ukoliko to ne želite, možete da stavite i pek papir. I da, ono što sam u stvari htjela da vam kažem dok ovo gledate jeste da je moj sin zaista premršav, da kažem tako, za svoj uzrast, svoje godine, bez obzira što on apsolutno sve jede i recimo za večeru ume da pojede i 5 sendviča, ali sam shvatila šta je razlog tome, jer on između obroka apsolutno ništa ne gricka. Ni čokoladu, čips, smotki, grisini, znači kod njega ne postoji ta opcija te hrane. Ne zato što mu ja to branim, nego jednostavno kada je bio mali nikada tome nije učen, nisam takve stvari kupovala, stoga danas sa 14 godina on nema ni želju za takvim stvarima. Također, to se tiče i sokova, on apsolutno ni jedan sok koji ima šećera ne pije, niti gazirana pića. Kao malom uvek sam upravila limunadu bez šećera i to mu je dan danas najomiljenije piće, a sada znate, otkad imam svoju bašticu sa začinskim biljem, pravim onaj sok od nane, limuna i džumbira. Koga zanima kako to ide, znači ja stavim onu moju veliku činiju od 5 litara, 3 grančice sveže nane, malo narendanog džumbira, iscedim tu 3 limuna, nalijem vodom i to pijemo. Kada nestane to piće koje on obožava da pije i uz ručak,
traži ili običnu limunadu ili vodu. Znači, šećer ni slučajno, kad ode na neki rođendan, pije, verovali ili ne, običnu vodu, znači sok nikada ne naručuje. Kada se ovo bilo malo prohladilo u frižideru, ja sam napravila glazuru od 200 ml slatke pavlake koju sam dovela do ključanja i u njoj otopila 100 g čokolade za kuvanje, možete i neke mlečne. I bitno je da ta pavlaka nikako ne proključa, nego znači da se dovede do ključanja i onda se skloni s vatre i lepo umuti da se rastopi čokolada. Vrati se u frižider da se to stegne i onda se uživa. I ovo je recimo fići, doručak ili večera, parče ovakve torte i verovali ili ne, kada god pravim ovako nešto, on se nikada nije ni ugojio, a nisam ni ja. Znači, poenta je da jedemo umereno i da pazimo, naravno da tu ima i nečeg korisnog. Ja smatram da je džem, na primjer, od kajsije veoma zdrava namirnica, koju recimo Fića opet ne voli da pojede ovako. I ne bira kada pravim palačinke nikada džem, nego naravno neku čokoladu. E, sada idemo na drugi recept. Ja mislim da je ovo zaista i da će se svi složiti baš zdrava varijanta jednog slatkiša. Tu ide jedna banana, jedna kašika kokosovog ulja, jedna kašika meda i dve kašike mleka i jedna kašika kikiriki putera. To ću sada sve smućkati. A zašto smatram da je to zdravo? Pre svega, ja jako volim da recimo za večeru Fići dajem kikiriki puter namazan na hleb, zato što kikiriki puter sadrži nezasićene masne kiseline koji pružaju baš veliku pomoć, tako bar kažu, u borbi protiv holesterola i kardiovaskularnih oboljenja. Od minerala je bogat magnezijumom, manganom, fosforom, selenom, vitaminima E i B3 i moćan je veoma antioksidant. Ne sadrži ni holesterol, ni gluten, ni kazein. I stoga, eto zašto mislim da je to baš jedna zdrava namirnica koju trebaju svi češće konzumirati u bilo kom obliku. Ja sam se u blenderu ovako lepo smućkala. Vidjeli ste da sam morala par puta da promućkam taj blender zato što je med pao na dno, odnosno vrh, pa se to zalepilo, te sam par puta se malo igrala dok nije se to sve lepo pomešalo. I onda sam uzela ovakav jedan silikonski kalup jer nemam neki običan, pa sam stavljala pomalo ovog fila. Ukoliko nemate silikonski kalup, može i uobičan onaj za projice, samo koristite obavezno one papirnate korpice da se to ne bi zalepilo. I ovo je potrebno da ide u zamrzivač na par sati, možda je najbolje preko noći, i onda da se jede. Ja sam imala 4 ovakva mafina, te ću vam ja tako i ostaviti u opisu videa za 4 komada. Jako se lako vade, kao što vidite, kada se to sve lepo zamrzne. Ja sam još dodala onih čokoladica kao dugmića, možda bi bilo super da se i prelije nekom otopljenom čokoladom ili možda nekim voćnim prelivom, kako god, vidjeli ste kako izgleda i kada sam ja to odgrizla. E sada, evo ga treći recept koji također smatram da je veoma zdrav. Tu nema tačnog nekog recepta, uglavnom u pitanju su borovnice, možete pomiješati maline, jagode, borovnice, šta god imate. Ja sam imala zamrznute te sam malo odmrzla. Potom sam stavila 1-2 kašike meda i kašiku čija semena. A za sve one koji ne znaju koliko je dobro čija seme, odmah ću da im i kažem da smanjuje rizik od srčanih bolesti kao i krvni pritisak i nivo holesterola. Prepun je proteina,
zatim vlakna, čija seme sadrži oko 25% dijetskih vlakana, sadrži kalcijum, dva puta više od kalcijuma koji se nalazi u mlijeku, otklanja bol. Kažu da se u nekim izveštajima može pronaći da korišćenje čija semenki otklanja bol u zglobovima i poboljšava raspoloženje, odnosno čija semenke imaju antidepresivne efekte, i stoga ako ništa drugo smatram da svi trebaju da jedu čija semenke. Uglavnom, ja sam sad stavila, pošto nemam puno mesta u zamrzivaču, na ovakav poklopac jedan pek papir i onda sam uz pomoć ruku i kašika ovo pokušavala da sjedinim. Te to odlazi opet u zamrzivač na par sati. I posle par sati, odnosno dok se to još posljednjih minuta steže, otopite jednu crnu čokoladu. Opet kažem, nema mere jer nisam merila ni koliko ima ovih bobica. I onda svaki kolačić umočite u tu otopljenu čokoladu, ponovo vratite na hlađenje i onda je spremno da uživate. Sačekajte samo malo da se to otopi, da ne jedete direktno iz zamrzivača, i to je to. Ja se nadam da ste vi uživali ovim receptima. Pišite mi da li vam se sviđa ovakva vrsta videa, a mi se vidimo uskoro u nekom novom. Ljubim vas sve puno!